ceo film se snima u Vojvodini. Ja obožavam da mučim svoje čitavce dugačim tekstovima. Šta je to Halloween? Šta se slavi na taj dan? Ne, ne znaš šta se slavi. Mislim da je sebe dahano sjajan muzički žanr. Pesma može da promeni stvari u društvu. Da, ne želim da postanem onaj koji je bio nominovan za Oscar. Ba, znate šta, baš nisam siguran. Vojvodina kao drugi svet. Emisija o aktuelnim događajima, regionalnoj povezanosti pokrajine, njenoj kulturnoj baštini i specifičnostima. Vojvodina kao drugi svet.